Pozdrav, pozdrav za sve. Dobrodošle u još jednu epizodu Otvori se za pozitivna porođajna iskustva. Ovaj serijal ima za cilj da sve trudnice, sve žene koje to planiraju da budu ili ste se možda već porodile, da čujete nešto pozitivno, nešto drugačije, nešto ohrabrujuće. Već imamo dvije epizode. Gostovale su nam Jelena i Dragana, to su žene iz Crne Gore koje su imale iskustvo kućnog porođaja. A danas imam tu čast da ugostim Minu, to je žena iz Srbije koja je imala iskustvo kućnog porođaja i jako sam uzbuđena da čujem njenu priču. Mina, tu si. Samo mi pošalji zahtjev da mi se priključiš. Evo je. Evo nas. Hvala, dobrodošla. Hvala, bolje te našla i sve ove divne žene koje će da raslušaju. Da, hvala ti što si se odazvala u ovom pozivu, ono, u moje ime i u ime svih žena koje će biti otvorene da čuju tvoju priču. Moram ti kažem, jako si mi slatka, ja, taj tvoj osmijeh mi je presladak od prvog dana kad smo se upoznale, znači baš zračiš nekom baš, baš pozitivnom energijom. Ba, hvala ti, to mi često govore i onda ja kažem, ja da budem i nadrndana i grozna. Imaš i pravo da budiš takva. Tako je. Hvala ti stvarno što si tu. Da počnemo, jel da? Ja uvijek volim da kažem i prethodne moje dvije gošće što su bile, uvijek ih pitam da počnemo nekako od samog onog početka ili ti nekog dna. Kako je u stvari sve počelo? Kako je sve, evo, brat mi šalje poruku, kako je sve počelo u mojoj pripremi zapravo za kućni porođaj, potpuno bilo spontano, a suđeno, kako bi se reklo. Nekako, to su stvari za koje uopšte nisam bila spremna, baš sam slušala posljednji live, odnosno drugo gostovanje kod tebe i baš mi je bila simpatična, kako rekla, uopšte, mislim, to je meni bilo, ono, svi se porađaju u bolnici, pa naravno da ću epidural, pa naravno, zašto bih ja trpela bilo kakav bol, mislim, potpuno je suludo u savremenom svetu se lišiti nekog komfora i tako. Međutim, prvo začeće naše je bilo specifično, odnosno vantelesna oplodnja. I uspelo iz prvog puta, to je na neki način, nije bila velika nama trauma to začeće, zato što je uspelo odmah iz prvog puta i mi nismo imali neka duga lečenja, tako da s te strane nismo nosili neke negativne iskustva. Međutim, kako je sve počelo, bilo, ja sam rekla, šta god da budi sa tim začećem, mislim, ono, u Božje ruke sve i kako bude, tako je najbolje, tako, to je najbolji scenario. I nekako to je mene i nosilo kroz celu trudnoću i u nekom trenutku kad je ta trudnoća bila već sigurna, odnosno ono kad kažu uđeš u četvrti mesec, ja sam poželjela da nešto vežbam. Mi smo bili i ono zatvoreni, lockdown je bio zbog ovog virusa groznog. I nije bilo uopšte nikakvih priprema po domovima zdravlja, što je bilo super u mom slučaju, jer tako sam ja došla do babice koja radi pripremu za kućne porođaje, ali ja nisam znala da to postoji. Čak i da sam čula negde, to meni uopšte nije bilo bitno i značajno. Kad sam počela da idem na te pripreme, to u stvari ja sam počela zbog te neke fizičke aktivnosti, ona je držala jogu za trudnice. Aha. I kako sam došla tamo, bilo je par žena
koje su sve nešto bile tamo poreklo okoline Tare, Bajine Bašte, Tare planine, ja sam sve bila u fazonu i ovo su neke moćne žene planinskog porekla i one sigurno mogu da se porađaju kod kuće, a ja s asfalta iz blokova, mislim, nema šanse. Mislim, ja sam zakonja i tako, znaš, i međutim to je mene uvuklo. I ja sam počela da čitam literaturu koju sam dobijala instrukcije da je dobra na predavanjima i ja nisam mogla da se otresem više od toga. I to je mene obuzimalo sve više i više. Do dana današnjeg mene ta tema izuzetno je zanima. Nažalost, ne mogu tome da se posvetim previše, i, ali eto, kad svoje iskustvo negde pokušam da pokrijem ta neka nedostatke u edukaciji koji sad bi bila neka nadogradnja. Mm-hmm. Da, nismo u startu rekle da je u stvari to tvoje iskustvo tebe povuklo da u budućnosti podržavaš žene tokom trudnoće, završila si obuku za dule, sad čujem da si i na obuci za savjetnicu za dojenje, je li tako? Da, već preko godinu dana. I to je isto, mislim, kako sam došla do dule svoje, isto je bilo, mislim, sudbinski, zato što je to žena koju moj suprug poznaje sa studija. I onda je bilo, a prethodno sam možda samo par godina pre toga rekla kako je to zanimanje, mislim, čemu? Čim se sve ljudi zavljaju, što je to izmišljeno? Da, sjećam, te svoje rečenice. Da, ali žena i danas reaguje na te stvari kao zašto sve savjetnica za bebonošenje, savjetnica za sedište za kola, savjetnica za dojenje. Pa mislim, šta, mi ne znamo. Pa ne znamo, ne znamo. Mali je procenat dojenja, mali je procenat edukovanih žena na porođaju, učestvuju u svom porođaju. Tako je. I prvi korak, ja mislim, jako bitan, možda i najbitniji u svoj toj priči, je kad osvijestiš da ne znaš. Koliko toga ne znaš. I onda ono kreće, a ti dok uopšte ni nemaš svijest da ne znaš, znači ono baš si... baš to je ono dubeglavac, ne zna on, mislim, ono, mislim, žal ja, to je stvarno, kad kažem. Ali, kada osvestiš koliko ne znaš, koliko god si, opet, evo ja sada isto za ovaj live razmišljam, bože, nisam dugo pročitala ni jednu knjigu, da ću biti pametna, da ću pametna. Ali dobro, to je to. Mislim, to je što se tiče tuke pripreme i ja sam počela da čitam literaturu, ja sam nju jela. Bukvalno za knjigom. To je Ina May Gaskin, pa onda Michel Odom, pa onda Preporod rađanja, to je on, Michel Odom. Pa evo, zapisala sam čak. Pa čak sam stigla i do Plan kontinuuma, ona žena koja je živjela u plemenu. Tako da, sve je to mene vuklo, nešto mi je bilo ekstremno, moram priznati, a za nešto je bilo meni sasvim nekako pitko, sve mi je bilo jasno zašto neke intervencije i tako dalje. I sad mi je otišla misao, ali da, počela sam da pričam puno sa ljudima o tome. Mislim, inače, ja sam taj tip koji, iako mi je nešto pitko i razumljivo i logično, ja imam potrebu to da podelim sa ljudima. Isto tako kad me nešto muči, ja imam potrebu na spolja stalno nekom nešto da pričam i da to i podelim. I sa svima, uopšte nije bitno koliko sam intimna sa nekim. Tako da, naravno, prva osoba je bio partner, s njemu sam sva saznanja govorila, a onda nekim toga se vima okolo. Mislim, dođemo na selo ovde kod njegovih u Bosnu, gde se, mislim, ono, otprilike i moja baka se u Beogradu porodila sa prvim detetom, pobegla iz bolnice i porodila se kod kuće, mog ujaka je tako rodila, sa 19 godina, jer se bojala bolnica, u sred zime je pobegla, znaš. A ovde isto tako, gde je to baš bliska neka prošlost, nekako su svi, ko će presjećati pupčanu vrpcu, to je najbitnije, mislim. I onda sam se ja tako malo borila s njima, ali nije meni smetalo da ja njih tu tako im kažem činjenici zašto je to dobro. I to je to što se toga tiče. Znači, baš sam pitala supruga, koji su bili moji strahovi? Jesi ti sećaš da sam ja nešto da bojala? A on meni kaže, pa nisi se ti nešto bojala? Ja kažem, više sam se ja bojao, kažem, čega si se ti bojao, kažem, pa da nešto ne pođe po zlu, pa rekao, dobra, ajde, to je ono kao, mislim, uopšteno pomisliš šta se dešava u tim situacijama. Ja sam se bojala jedino bola,
pošto ga do tad nisam osjećala, nisam imala nikakve operacije, nikakve napade nekih organa i tako to, onda sam nekako, to mi je bilo, jao, da nisam neki mlakonja, toga sam se baš bojala, mislim, kao, eto, da ne budem, ono, pričam i na kraju ništa, zato što nisam mogla istrpim bol, jel? Ajde, navedi me, ovaj, da ne širim priču. Dobro, super, super. I šta si, na primjer, onda radila konkretno što se toga tiče? Da li si imala neku praksu umirenja sebe? Da li si, ne znam, išla konkretno na neke metode? Da li si s nekim pričala o tom strahu? Bojim se da ću šta, da izdam sebe? Bojim se da ću da... Osim što si s nekim ono otvoreno razgovarala o tome što je super, jer ono samo izbaciti te strahove iz nas pa ono dosta uradimo za sebe. Da li je tu bila još neka metoda, tehnika što si radila tokom trudnoće za sebe? Pazi, osim tog nekog istezanja na jogi i tih nekih saznanja da je, na primjer, voda preporađa na samom činu porođaja, da neki te pritisci na karlične kosti, I to trešenje karlicom, uopšte, mislim, ja sam u suštini puno i plesala. To, pošto sam premašila 12 dana termin, bilo je kod mene kritično da li ću ja uspeti da izguram taj kućni porođaj, jer naravno posle dve nedelje nakon termina to već postane rizično za neke naše normative medicinske, i onda sam ja uzela pa igrala. Pa malo džej, malo neka samba. Mislim, svega je tu bilo. I samo rekao, ajde, mala, kreći više, da, eto, ali same u porođaju, to je bilo, znači, ajde, možemo i kasnije, ali u suštini vežbe disanja, tako sam se pripremala isto tako, i čitala sam, mislim, opet to čitanje, bile su te neke vežbe u jednoj od knjiga, to je verovatno Bezbolan porođaj Milošević i Prica, tu su mislim bile opisane baš tačno vežbe koje se rade za opuštanje, za relaksaciju, jer sama ta saznanja da u kontrahovanju materice, ukoliko su svi ostali mišići opušteni, a mi pustimo matericu da kontrahuje i radi, sami timi su efikasnije, se žena otvara i onda je to sve možda efikasnije. I činjenica da kad si opuštena i kad je tvoje tijelo, kad nije pod stresom, bol se osjeća manje. Tako je, tako da. Je. I pazi, mislim, jedan od načina, isto zbog kog sam ja odlučila za kućni porođaj, upravo i taj da si ti okružen ljudima koji će se prilagoditi tebi. Neću ići ja u bolnicu i tamo biti u nekom stranom okruženju sa stranim ljudima, nego eto, to me je tešilo. Nisam opterećivala. Jesam negde strahovala od tog bola, ali me nije opterećivao. Tako da u suštini te tehnike uz molitve, uz nekako opet tu veru da ćemo biti zaštićeni i da smo usmereni, nekako to je mene stvarno umirivalo. Tako da, naravno, podražena sam bila od partnera, od roditelja i tako. Bilo je tu, naravno, svakakvih sumnji, ali u jednom trenutku to je ono, ti si sad, ne mogu da povežem da li si na storijima, ali onog trenutka kako se priprema, znači povlačeš se u sebe, ulazak u deveti mesec, ja prestajem da pričam. Da. I to je to, ja skupljam snagu mentalnu i psihički se pripremam za porođaj. Super. Da, evo, u jednom trenutku sam se onako sva naježila koliko je u stvari ta vjera i promjena misli bitna. Izuzetno. Izuzetno, da. Zato što nekako ti čovjek radi na sebi i trudi tako se da poznaje sebe kako bi sam sebi pomogao, jel? Ali nekako stvarno treba imati na umu da mislim, Bog te voli i to je univerzalna ljubav i to je, mislim, tako kad osjetiš to prisustvo da si zagrljen, da si zbrinut, mislim, i čak i nešto da se desi što nije lepo, što je manje lepo, nekako ne smeš da budeš u odsustvu toga. Mnogo je to teško. Mislim, ja prva nisam imala neko negativno iskustvo i sad pričam tu o tome, ali opet me je to ušuškavalo, opet mi je to davalo veru i poverenje.
Jer sve ono što, kako sam ja došla do kućnog porođaja, u stvari ta vera u prirodu stvari. I u to kako nam je dato. Dato nam je, ali nekome manje treba vremena da bi se to sve procesuiralo u dobro, a neko se stvarno pomuči. Mislim, svi imamo neke blokade ovakve ili onakve. I ja imam za nešto drugo možda blokade. To ne znači da je meni bio lagan porođaj, da meni nije bilo to teško. Teško mi je bilo. Mislim, kako sam u jednom trenutku, ono kad je faza mešanja, kada si u kontrakciji napunila, ja sam pogledala sve i rekao, koliko još? Mislim, ja sam plakala kroz kontrakciju, jaukala, nije mi bio bezbolan porođaj, kakvi. I mislila sam da to i ne postoji. Čak, eto, nisam mogla da gledam nešto puno one videe orgazmični porođaj na YouTube-u, kad ukucam one žene u onim jezercima, u bazinima koje se snimaju kako, mislim, plešu kroz te kontrakcije i pevaju, uznemiravalo me to. Poprilično me uznemiravalo do posle mog porođaja. Posle mog porođaja mi je to nekako selo kao prirodno. Znači, imala sam ja te kako strah od nečeg nepoznatog pre svega. Da, da. Ali vjerujem da si taj tvoj strah od nepoznatog umnogo umanjila sa edukacijom. Kažeš da si puno čitala, mislim, neko za života ne pročita toliko knjiga, jel? Tako da si sigurno bila dosta u tome, posvetila se tome, ako ne 9 mjeseci, onda sigurno 6 mjeseci čitala, istraživala, gledala. Znači, dala si sebi ono što je u stvari bilo potrebno da dođeš do porođaja kakav želiš da imaš. Da, da, pa neke knjige sam čak po 2 put pročitala, jer sam i hvatala sam beleške, pa sam onda imala ideju, pa ono svaka žena treba da zna, pa ja ću da izdam priručnik, pa delit ću ga ispred porodilišta. Pa sam se snimala da ne zaboravim, pa ja sam bila pa bukvalno opsednuta. Mislim, mnogo je bitno, to nas isto babica učila, mnogo je bitno da ste angažovane na porođaju, da znate šta se dešava. Znači, uopšte nije sad bitno da li je to kućni porođaj, da li je bolnički porođaj. Žena kada učestvuje u svom porođaju, pa mislim i da je carski rez. Toliko toga može da se napravi. I kad je carski rez. Tako da, baš ne bih voljela da ostavimo pogrešan utisak da je ovo nešto lako, nije lako. Kao što ni dojenje nije lako. I do dojenja sam stigla preko svoje dule. Ona je meni dala informaciju da se održavaju ta besplatna predavanja i mene to isto, i to sam 2 puta slušala. Divno, baš sam danas na svom profilu podijelila baš to o čemu pričaš, da možda mi želimo da to bude tako lagano i što ti kažeš, gledamo te klipove i to, pa to izgleda, to je sve lagano. U stvari je to jedan put sa bezbroj, pa da li mogu reći prepreka, ali bezbroj izazova, rupa, oluja, svega, ali svaka ta prepreka u stvari vrijedi, jer smo posle svake nje se, brate, žena mijenja. Ako svjesno prođe kroz to, sama svijest o tome da si uspjela da pređeš jednu kontrakciju na koju si bila fokusirana, samo tu, pa onda još jednu koja te vodi do ono nevjerojatnog trenutka u tvom životu, te čini, mijenja te. Prosto te mijenja, čini te moćnijom, jačom i svjesnijom. I ono kao posle toga, šta sad ne mogu. Da, da, da. Ja, vidiš, to je isto bilo, ja sam kao da ne bude, da ne na kraju se ne poradim kod kuće. To mi je bilo ono u prvim mjesecima edukacije, to sam razmišljala, ja pričam o tome, a na kraju, i na kraju kad se ti porodiš, hoću da kažem, iako se osjećaš moćno i ponosno na sebe, opet ti to legne kao nešto prirodno. Nisam osjećala se superiornom. Možda sam izgledala tako, ali moram priznati da nisam imala tu, možda sam pričala previše o tome. Želela sam da podelim s ljudima. Isto tako su sa mnom delile iskustva i žene koje su se porađale, mislile da su, mislim, imale su lepa iskustva u porodilištu. Da. Iako sad ja shvatam da to možda je moglo bude još lepše, ali ovaj, žena generalno ima potrebu da to upakuje u lepo, a na konto svake te svesne kontrakcije, mislim, bilo je tu i kritičnih kontrakcija, bilo je tu
svakakvih kritičnih momenata, ali ni jednog trenutka nisam pomislila o odlasku u porodilište. Bravo, bravo. Dobro. Dobro, rekla si da si završila tu psihofizičku pripremu za trudnice, gdje si upoznala svoju babicu koja je bila na tvom porođaju. Ajde, reci nam nešto o podršci. Samoj podršci na porođaju, koji je još tu bio sem babice i supruga, kao što si nam rekla, šta su ti oni značili u tim trenucima i interesuje me da li si širila priču o tome gdje ćeš da se porodiš, kako je okolina reagovala na to sve i kako je to uticalo na tebe? Da. Kada sam odlučila da će to biti kućni porođaj i da ću angažovati dulu, zapravo pošto je bila korona, onda nije bilo ulaska u bolnicu, odnosno u porodilišta, to nije bilo moguće. Jedan od razloga zašto sam odlučila se za kućni je i taj što moj partner ne može, suprug ne može da uđe sa mnom u porodilište. Baš mi je on mi je značajna podrška kroz život uopšte. I onda je li on prošao psihofizičku pripremu zajedno sa tobom ili si mu ti sve to da obnoviš gradivo ispričala? Ne, nije, pa mislim ja sam bila tri babice njemu. Znači, ja sam njemu prepričavala, što na psihofizičkim pripremama, to sam mu ja prepričavala, ali veruj mi, ja sam bila mnogo dosadna i onda sam učitala redove knjiga. Pa mislim i on je pročitao jednu knjigu sa porođenim iskustvima iz Hrvatske. Hvala Bogu, sad imamo i našu moć rađanja knjigu sa porođenim iskustvima ovdje u Srbiji. Tako da, on je bio upućen s te strane i kada smo negde, to je bilo neko leto, možda sam ja već ušla u šesti mjesec, otišli smo na sastanak sa Dulom tom našom, inače njegovom poznanicom, odnosno drugaricom sa faksa, i ja sam tu skontala, malo, može, nas dve smo se skontale, bit ćeš mi ti tu, ja planiram kući, pa ćemo da vidimo, mislim ništa nije sigurno. I onda sam ja s njom bila u kontaktu. Ništa to nije neki sad intenzivni kontakt, ali mi se pripremamo polako, ja se edukujem, ja nju nešto priupitam šta mene tu zanima, šta mi je sumnjivo i tako. Međutim, s obzirom da je trudnoća bila stvarno zdrava i ja nisam imala nikakve, nisam imala sumnje doktora i tako, iako sam na kraju promijenila zato što nisam ostala da imam podršku, pa da ne bih dolazila u neke negativna osjećanja, onda sam samo se prebacila dalje. Jesi rekla doktoru, izvini nego te prekidam? Nisam rekla. Ja sam njega pitala na čim sam saznala, će te četiri peti mjesec, ja sam ga pitala šta misli o tome, on je rekao, to je super, kao, ali nisi ti, nije to za prvorotku i nije za tebe. Aha. I onda tu meni nešto, i sestra jedna moja koju obožavam, je rekla, pa nisi ti taj tip. Čušti me to nešto, kakav tip treba da budeš za to, čoveče, znaš. I puno sam pričala, ali kada sam se odlučila i kada se približavao termin, a još kažem ti, kasnila je skoro dve nedelje bebica po terminu, aha, i po, čak i po embrio transferu je to bilo zakašnjenje, onda sam ja samo ćutala i nikom ništa nismo pričali, čekali smo taj trenutak. Dula je bila prva osoba koju sam javila da je krvoslozavi čep ispao, ali par dana pre toga sam otišla zbog tog kašnjenja, jel, po terminu sam otišla i na pregled da me babica pregleda. Išla sam na CTG i to je bilo to što se tiče te neke medicinske slike moje, znači kontrola je bila do samog trenutka. Međutim, kad je porođaj krenuo, nekako to je išlo, sad sam malo izgubila nit šta si me tačno pitala, ali kad je porođaj krenuo, suprug i ja smo bili sami i ja sam željela što pre da dođu i babice i Dula, babica još možda i više, zato što sam željela da znam koliko se otvara. Jer meni je ispao ujutru krvoslozavi čep oko 7-8 ujutru, a oko 6-7 popodne su krenuli onako malo žešći bolovi, gde sam ja, odnosno kontrakcije, gde sam ja bila na pilates lopti i onako već sam vokalizovala te svoje kontrakcije i onako sam ih pevala
ne bih li prošla, što mislim, bezbolnije. I onda sam žela da znam, Bože, da li napredujem imalo, da li ovo ima smisla ili mene čeka sad duga noć. To mi je trebalo za neki podstrek da vidim šta se dešava. Aha. I onda su one došle, brzo su došle, negde jedna za drugom, pregled je bio 3 na 4 cm i meni je tu već, ja sam tu već bila super. Nisam se baš mnogo dobro osjećala, ali mi je to značilo. Meni je bilo jako hladno, mene je tresla neka groznica. I onda su one u nekom trenutku se domuđavajući rekla, što nije u vodi, što nije u kadi, jer imamo kadu. Smo imali u stanu i prešla sam kad sam njih čula da se domuđavaju, kao bilo bi dobro, onda sam ja brže bolje skupila snagu, prešla u kadu. I dugo sam bila u kadi. Voda je za mene. A pre vode, pre kade su mi, Dula je pokazala partneru to kako je taj hip squeeze, pritisak na kukove i na karlične kosti sa strane, i to mi je prijalo, jako mi je to prijalo, i on je to savršeno radio. I ona je njega u stvari manevrisala je partnerom. I to je baš bilo zgodno. I kad sam prešla u kadu, onda su oni tu bdili nadamnom, a babica ulazila da me pregleda, da kontroliše, da pita Dulu dokle sam stigla. Tako njih dve su komunicirale malo više. I to je to, tako tekao je porođaj, pa eto 12 sati aktivno, jel? Da, da. Znači, suprug, Dula, babica... Tu je bio pas sve vreme, nismo je sklanjali uopšte. Šta je za tebe značilo to njihovo prisustvo? Da li su ti bili samo fizička podrška ili bi dodala još nešto bitnije od toga u svemu tome? Pa čuvali su mi leđa u svakom smislu, i u emotivnom i u fizičkom. Fizički oni meni nisu mogli mnogo da pomognu, ja sam morala sama, ja sam disala, koristila sam te tehnike na porođaju, ta tri tipa disanja, odlagala sam što kasnije taj treći tip da bih imala snage. Moram priznati da sam imala i neuspele pokušaje disanja, dahtala sam kao pas u toj fazi mešanja. Znala sam da to nije ispravno, ali nisam smela da se napinjam, a osjećala sam potrebu za napunima. I tada su, na primjer, Dula i Bojan moj su disali sa mnom. Uh-huh. I navijali su kao navijači na stadionu. Znači, i toliko su mi značili. Znači, to je ta emotivna podrška, ušuškanost, sav fokus na mene. A opet... nisu bili fizički jako prisutni, nego su, znam da su tu, voda, znači samo pogled ovako, oni meni dodaju vodu. Terali su me da jedem neki med, pa mi se to nije jelo. Bilo mi je muka, zato što mi je, mislim, bolelo me. Ali eto, i to, mislim, da je tu neko samo za tebe, fokusiran samo na tebe i tvoje potrebe. A mislim da ne pričam, u jednom trenutku kada smo prešli i prelazili u spavaću sobu, na Dulu sam se oklembesila u kontrakciji, mučena. Znači, to je ne da je fizička podrška bila, nego i te kako. Samo sam ostila da će da klecne, da ne sruši. Mislim, jer ja sam bila trut u porođaju, nisam mogla da se krećem, uopšte mi to nije prijalo. Znači, morala sam malo sam se pomitala, menjala sam položaje u kadi, ali u suštini moj, izlazila sam iz kade, išla da piškim, kakim, šta god mi se tada radilo, ali nisam se nešto preterano kretala kao neke žene koje slušala sam. To je isto jako bitno. Mi smo na pripremama za porođaj kod babice slušali iskustva žena koje su se porađale u tom periodu naših priprema. Te pripreme meni su trebale, pa boga mi, eto, 5-6 meseci. To je toliko bilo značajno. Ti uživo javi se, žena porodila se tu noć ili to jutro, i onda se jave na naše dva put nedeljno pripreme i pričaju kako je bilo, šta je bilo. Mislim, puno stvari sam ja tada saznavala i na kraju sam i primenila. Naprimjer, za porađanje posteljice, da bi mi na pamet palo da se nakašljem, ne bi li izazvala malo kontrakcije. Hajde sad da ne ulazimo duboko, ali zapravo u prirodnom porođaju se posteljica porađa samostalno kad se oblubi od materice, i eto, neke žene mogu da je porode. Meni je to pošlo za rukom, nisam je ništa specijalna zbog toga, ali eto, nakašljala sam se i izašla je tokom tuširanja. Super, super. Baš mi je interesantno to što kažeš, navijali su kao koliko je u stvari samo prvo bitno da je neko samo tu, da te
da te ne mora ništa ti kaže, eto, samo da je tu. Tako A da je. ne pričamo o tome kad možda padaš malo duhom u sve to, da te on bodri, da ti kaže da ti dobro ide, da te vrati u stvari na to, na tvoj put. Znači, Jeste, predivno, jeste. predivno. Jeste, ovo sad ti meni teraš, što znači ja sad evociram, nisam dugo razmišljala o porođaju i kad se setim, ono, bravo, oni su, bukvalno, evo sad meni nadolaze te neke stvari, a ti si tada, mislim, koliko žena mi je reklo, jao, znaš, u porodilištu mi je babica ili neka sestra dala mi je ruku, pa to je meni bilo sve na svetu u tom trenutku, mislim, mi smo stvarno, tad nam treba najveća podrška i stvarno bih voljela da je imaju žene i da se ne da se bore za nju, nego samo da ukažu da im je potrebna. Tako Eto. je, tako je. Da. Dobro, dosta si nam ispričala od samog čina porođaja. Koliko si rekla da je trajao, izvini? Pa trajao je, ajde da kažemo, znači ispao je krvoslužni čep, ali to nije bio početak. Neke kontrakcije koje sam ja osetila da bi moglo to da bude, već bilo oko 2-3 popodne. A oko 6-7 popodne su krenula Dobro. onako ozbiljnije. I ja sam se u 7 ujutru porodila. Znači recimo nekih 12 sati, pošto sam rekla da nemam neki prag bola visok, onda je to na primjer neki do 12 sati, mislim školski neki prvi porođaj, tako kažu. Prije. Dobro, a što se tiče tog disanja, znači rekla si da je edukacija trajala skoro 6 mjeseci. Mislim, to je Da. već ozbiljno posvetiti se nečemu i pripremiti se. Jeste. Rekla bih da si baš bila nekako u tome se posvetila, vježbala i onda koliko ti je bilo teško i da li si sve što si naučila na tim edukacijama zaista primijenila ili si ono bila u fazonu ma šta je ovo, ništa nema veze s mozgom. Kao dođavala. Vjerujem da je bilo i tih trenutaka, ali eto reci mi ti šta misliš koliko ti u stvari ta priprema zaista značila na samom porođaju. Pa, znaš u kom mi je pravcu značila? U tom da sam znala da je svaki scenarijo moguć. I na taj, znači, da je svaki porođaj priča za sebe. I to me ohrabrivalo, poprilično. Jer bilo je žena koje su prvi porođaj imale sjajan, lak, onda drugi porođaj bio malo nategnut. I to je isto bilo, mislim, meni isto kao, ej, sve je moguće. Mislim, ako treba, nek me seckaju, šta da radimo? Mislim, carski, carski. A, mislim, nisam imala spremnu torbu za porodilište. To je na neki način neka greška u koracima. Možda, ipak ja nisam bila pripremljena za porodilište. Možda je trebala se pripremam. Ali ajde, dobro, dobro, ispalo što nisam. To je, ali nisam imala, imala sam, da, kad je došla babica, ja sam nju malo onako krvnički pogledala. I u smislu, ovo boli, znači niste rekli da boli, mislim, znaš, Znači, je rosa bila već ovaj aktivna faza, je li? pa nije mnogo, eto, 3 na 4 cm je bilo kad se ona pojavila, ja sam je pogledala, onako, ona je meni nešto lepo rekla, pa je, stigla je tebi tvoja, znaš, a ja sam nju pogledala, pa niste baš rekli da ovako boli, znaš, nešto razmišljeno, deri ste pa zonu, ali nakon toga, kad sam ja shvatila da se to na neki način odvija po nekom mojim nekim normativima normalnog, onda nekako moram priznati i tih nekih kritičnih faza nije bilo puno razočarenja. Baš nije bilo. Ali ja sam sebi, mislim, ipak je to dugačak period i puno iskustava sam ja čula žena. I to isto je značajno, izuzetno. Da, sigurno. Tako da tu ti nisam mnogo sada pomogla da dođemo do nekih, isto osim disanja, mislim ta fizička aktivnost tokom porođaja je isto izuzetno bitna. Naprimer, ja sam isto imala saznanje, ne znam, čad lista maline kako je dobar, pa onda masiranje međice, ali sam ja nekako i urme, pred kraj, ono, da to bude efikasno. Jesam ja to sve uzimala, primenjivala, ali nije to bio neki kontinuitet koliko u tom znanju i čitanju. Eto. Mene Znači, definitivno to vozilo sve vreme. misli. Da. Misli, misli. Da. Super. Dobro, i reci nam sad period nakon porođaja.
Beba je Beba stigla. da, beba je stigla i ništa, mislim, onako poprilično sam ja bila tu hladnokrvna, moram priznati, nisam nešto bila sad, mislim, znala sam ono kad je izašla, sam izgon bebe je bio savršen, bez mnogo napora i to je nekako po mom nekom sećanju kratko i trajalo. Bila je kod mene, odmah na grudima, sikila je, očekali smo da pupčanik otpulsira, odnosno da sva krv ode bebi. I nakon nekih možda 40-ak minuta je Bojan presekao pupčanu vrpcu, uz pomoć babica oni su to zavezali i meni je rekla Dula, ajde sada, ako hoćeš da idemo da se istuširaš i da pokušaš da porodiš posteljicu. I onda sam ja otišla sa njom u njenoj pratnji, tu smo nazve pričale, onda me posle, kad se to sve završilo, Tara je bila sa tatom na njemu na grudima i onda sam doručkovala, vratila se u krevet, fotkala se sa babicom i sa Dulom, mislim, Boja nas je fotkao, moja ekipa pobednička, oni su bile još koji sat tu, sa mnom, ali ja sam, mislim, uopšte, prvo ono osjećaj kao odnosi i nisi više teče, ali sam ja bila poprilično aktivna. Mislim, nisam osjećala ni slabost, nije tu bilo nekih sada dramatičnih, znači veliko jedno olakšanje, velika sreća i blagoslov, ali opet tako nekako prirodan tok emocija i mislim, vozete ti hormoni. To znaš i sama i tako tu si. Tu si na izvolite sa svojim detetom u svom domu neprocenjivo. I onda ostanete sami i ovako se gledate, gledate to čeljade i kao, šta sad? Divno. I koliko si recimo imala potrebu nakon toga da pričaš o tome, da li da ga ono proživiš što više puta Da. ili si to držala za sebe? Ma da ga proživim, ne mogu ja ništa da držim za sebe. Mislim, Kako se sviđa. I ne treba. puno sam pričala i nije mi bilo, mislim, dovoljno. To je, nisam više znala kome sam ispričala, kome nisam. Znam da je suprug izašao i on je svima ispričao dok je šetao psa i poslao fotke i svi su bili bezeknuti i onda su me zvali, plakali su me ono, najbliži. Mi plakali na telefon i govorili ti si kraljica, ti me, ne, pa to može svaka, to je prirodno. I to je bilo, mislim, eto, ne, nisam mogla da ćutim. Moram da spomenem, znači, ti kada doneseš to žgepče na svet u takvim uslovima, babica ode kući i ti ostaneš sam, ti, mislim, jedva znaš ono koliko je teško po tom tasu, koliko ona izmira, ali ne znamo ni, meri se obim glave, duga, ali to ti negde, ja sam i zaboravila. Uopšte nije bitno, bitno su neke stvari da siki, da ti je tu, da si mobilan i da je toplo emotivno i to je sve što ti treba, ali nam je, evo da se odmah bacim na tu prijavu deteta, za prijavu deteta, ti moraš da odeš kod pedijatra i kod ginekologa. I onda, bez obzira što ti spokoja nekako i vozite tih hormoni, osjećaš se zaštitnički dobro, nekako već drugi, treći dan tebi kao malo frka, kao pa da je malo neki pogleda doktor. Znaš koliko ti je to? Znaš, imaš to negde na pameti kao, međutim, 10. dan tek je išla na ovaj pregled. I izdrži se, hoću reći, nekako to ide, ako opet povratiš to poverenje i sve, nekako sve je normalno, sve ide svojim tokom i stići će i da je pregleda neko, pa neće ništa da joj bude zdravo dete, mislim. Da, pa vjerujem da majka zaista, mislim, osjeti, pogotovo kad prirodno prođe kroz sav taj proces rađanja i to je, i beba je odmah tu kod nje i to je tolika povezanost i tolika privrženost da u stvari mama ne može da ne vidi ako nešto ne ide, ako nešto ne ide kako treba. Prosto je to prirodno, samo što smo se mi danas zaista toliko udaljili od tog prirodnog, da imamo baš puno pitanja u vezi toga i nedoumica i kad se odaljimo toliko od toga, sve nam to malo izgleda nekako i čudno i upitno i Jeste, jeste. A pazi sada, moram priznati da je meni i muž isto veoma veliki glas razuma, odnosno prizemljivač.
I nekako sa samim tim što je učesnik u tom takvom činu, on je isto vrlo povezan sa mnom makar. Da. I onda je i on taj koji balansira i koji urazumljuje u nekim situacijama, možda kada se ja nešto i pitam, kada se dvoumim. Jer ja imam isto tako, koliko god sam ja tako na spolja sve pričam, umem tako onda da kažem i nešto što možda nije prijatno. I onda da. Se isto u tom povezivanju značajna je vrlo značajna uloga partnera. A mislim da su oni poprilično osvešćeni, pogotovo ti koji učestvuju na kućnim porođajima. Jeste. Pa baš sam htjela da spomenem jedna od, mislim ima ih puno čarobnih stvari, kućnih porođaja. Jedna od tih jeste to zajedništvo mame, tate, bebe i cijele porodice. To približavanje, jer nas je današnji život ono baš nas nekako odaljava i prosto roditelji nisu toliko bliski, a to je baš osnova za cijelu porodicu, za svako dijete, prvo, drugo, treće, to je osnova nekako da su roditelji jedno uz drugo, da se podržavaju, da su bliski, a sam taj čin, ja mislim da ono, pod kožu ti se ovaj, bukvalno uvuče i to je stvarno predivno. Baš sam razmišljala ovaj kako moram posle ovog serijala moram samo s tatama, tako da pitaj tatu. hoću. On je introvert, ali ovaj možda bude raspoložen, zašto da ne, da na neka svoja ovaj saznanja i kako je sebe upoznao kroz sve to, bilo bi lepo da oni to dele. Znači, značajno. Da bi bilo baš značajno ovaj da i oni malo šire tu priču jer su nam zaista velika podrška. Velika podrška i kad možda stvarno nisu, velika želja postoji ka tome i mislim da je to baš velika stvar. Super. Yes. I ajde ovako za kraj, ako imamo neku ženu koja je toliko obuzeta strahom, trudna je i jel čeka taj porođaj. I cijela ova tvoja priča joj zvuči predivno, ali nekako za nju vjerovatno još nemoguće. Šta bi joj ti rekla, onako ukratko? Šta bi joj poručila da se osjeća ona u sebi, sa sobom, sa svojim tijelom nekako malo bolje? Da. Pa ja bih joj pre svega rekla da okoliko se i odluči da se pusti u ruke nekog doktora ili nekoga u koga možda ima više poverenja nego u sebe, mora da zna da je to njena odluka. Znači, odluka je i da ne preduzmemo ništa, ali odluka je i da se malo više zainteresujemo za taj strah. Odakle dolazi? Da li smo ga čuli od mame, bake, sestre, svekrve, nije bitno. Da li je naš? Da li je to naš strah ili je to nešto što smo mi se primilo na nas? Možda čak u nekom trenutku kad smo bile ranjive, možda u nekom drugom trenutku i ne bi se primilo. Volela bih da je uverim da je porođaj stvarno pripada njoj i da ne može niko da joj ga oduzme ukoliko ga ona sama ne da u nečije ruke. I da se eto uz veru, u šta god da veruje, da nekako je vodi ta ljubav i da se preda ljubavi i da njeno čeljade će da zna da radi sve što treba, a i nju će da vodi kroz to. I neka edukacija, učenje, proverene informacije, znači izuzetno je važno da ako vam se nešto učini ili vam neko ukaže da informacija nije baš takva kakvu su vam je rekli, nema veze od koga dolazi, da je proverite. Puno je zastarelih informacija iz 20. veka, u 21. veku smo puno napredovali, nauka je puno napredovala, istraživanja, dokazi, tako da eto samo ako želite, interesujte se i još jednom bih voljela da kažem da majke zapravo nisu, ne bi trebalo da im bude bilo šta napor, ali da jeste sve teško. I poprilično je, mislim, ja sad ovako nekim glasom milim govorim i moja Bilja mi kaže da sam preslatka, ali nije uvek lako i ne može se sve
nekim umilnim raspoloženjem postizati, moramo se nekada za nešto zauzeti, ali da znamo šta radimo. Kako porođaj je, da bi ga povratili, moramo da se edukujemo njemu. Isto tako, za to dojenje mi je izuzetno važno da se žene edukuju, da traže informacije na pravom mestu, zato što je to jedino što dugujemo svoje deci. Da im damo te impulse ljubavi i privrženosti i bliskosti i da ih nahranimo ljubavlju, i onda će biti pušteni u svet kao zdravi ljudi. Eto. Ah, hvala ti puno, divnu, predivnu poruku si nam poslala, hvala ti od srca stvarno, i nadam se da će ova tvoja poruka stići do što više žena. To je negdje i moj cilj, da što više žena samo čuje i neka uzme bar, ne znam, jednu rečenicu od svega ovoga. Vjerujem da smo i ti i ja uradile veliku stvar, i ona za sebe, za svoje dijete i tako nadalje, bukvalno iz generacije u generaciju. Hvala ti puno još jednom, ljubim te. Hvala ti na prilici, i ti si velika inspiracija, želim to da ti kažem. Hvala, hvala, i budi i dalje mislim, tako slatka, nasmijana, širi pozitivnu energiju. Mislim, kad si ljuta, naravno budi ljuta, svaka emocija je dobrodošla. Ljubim te puno, hvala ti. Ćao. Ćao.